E pa ćao Mensure. Ćao Gorane. E, dobrodošao u realnost, to sam ti poželeo kad si izašao, odmah sam ti se javio. Negde, ovaj, jesi se sad malo priviko, naviko, evo nekoliko je prošlo nedelja već. Bolje te našao i hvala na dobrodošlici, što da ti kažem drugo. Ovaj, pa privikavati sad malo kako je prošlo neko određeno vrijeme, nekih desetak dana, sad mi je malo, sad sam malo prisebni. Prisebni, uopšte nisam bio priseban po izlasku samo, u startu. Znaš, ne, nisam, znaš, kao da sam bio odsutan od civilizacije, od svijeta cijelog i ne znam uopšte. Znaš, neko mi je negdje, ne bi vjerovao sad, ovo je presmiješno, neko mi je neće rekao, brate, ajde, znaš, kao, deki me zvao, kao, ajde, brate, da snimamo neki podcast. Znaš, Dragojević. Da. Dobro. I ja rekao, može, brate, ja rekao, što je to podcast, kao? Šta je to podcast, kao, što je to, brate, znaš, kao, nisam bio to, ovdje bih zapravo postoji, samo ima neki naziv, znaš, novi nešto, znaš. Kao, nisam bio u korak s vremenom, ali zato sad je sve lagano. Ali zato nadoknadiš, tako je. Reci mi, šta si prvo uradio kad si izašao iz realnosti? Šta sam prvo uradio? Jest. Prvo što sam uradio, obavio sam jedan poziv koji mi je bio jako bitan. Pa onda drugi poziv. Poziv je uslutio porodici ili devojci? Mnogo toga se u realitu izdešavalo od kad si izašao, Mionaša, imamo Aneli, Janjuš, oni su sad malo pali u drugi plan zbog njih dvoje. Ušao je Stanislav, mnoge istine se otkrivaju, mnoge laži se razotkrivaju. Kako ti gledaš na celu tu situaciju s obzirom da si bio unutra sa njima? Nemam previše prilike da pratim. Imam zapravo, ali ne pratim mnogo. Ono što mi iskoči na Instagram i prosto su viralni. Previše su viralni da ne bih mogao da primijetim. Ko ti je pravičniji? Da li Ša u njegovom izlaganju ili Miona? Kome više veruješ kada su njih dvoje u pitanju? Mioni ne vjerujem. Mm-hmm. Mioni ne vjerujem. Ša vjerujem da se zaljubio, da se vezao. Da, to se vidi. On se tako lako zaljubi i tako se olako veže za figuru osobe. Njega veže figura osobe, izgled i on se za to zaveže i zadržava. Ne za neke suštinske druge stvari, kako mi se čini po njegovom odnosu sad i nekim prethodnim odnosima. A što se tiče nje, ona kako je ostavila ovoga, ostavit će i kako ostavila Stanislava, ostavit će i Ša, zbog nekog ko je bolji od Ša, pa taj neko bolji od Ša, naći će se još neko ko je možda bolji od Ša, od tog nekog, znači, naši kad... Ja ona je prosto neko ko je, vjerujem, sklon tome, čim ima priliku ovako da pokaže, ovako da se u ovom svjetlu pokaže. A ja ga gotivim isto, ali opet velike greške pravi, baš je dozvolio sebi da se kompromituje na najgori mogući način i da priređuje sebi neke skandale shodno njegovom iskustvu i godinama. Da, moram da te pitam i kažu pojavile su neke simpatije između Stanislava sada i Maje Marinković. Dobro, a gdje je nestala ljubav prema Mioni? E pa ne znam, znači a, to je... Dobro, to su vam te neke ljubavi koje su meni po znakom pitanja, zapravo ljubav nije to, ne može se sve nazvati ljubavi, ne može se sve nazvati ljubavi, znaš, ljubavlju, znaš, čim je to tako lako sve otišlo na svoju stranu, nije nikad ni bilo ljubav, eto bila neka možda veze iz, možda ili znači misliš da nije ni Stanislav iskren, ni Miona, jedine koja je u tom odnosu pristupio iskreno je Ša? Ne, nije tačno, on je i Stanislav je bio iskren u tom odnosu, sa Mionom. I u redu je, djevojka mu je priredila to što mu je priredila. On je nastavio dalje. On je to prebolio, nastavio dalje, otišao na svoju stranu, svojim putem, ja to pozdravljam. Tako i treba da bude, misliš, šta treba drugačije, šta treba se bori tu za nekog koga je izdao. Yes. Nema potrebe. Kako ti se čini Maja? Nešto ne iskače, nije viralno, ne mogu da vidim uopšte šta. Znaš, ono, ja vidim, jedino ono što mi na TikTok izleti ili ti na Instagramu reel. U Reels. I to je to. Jeste i ove godine ti i Maja u Budvi? Ne, nemam te kontakte sa djevojkama. A što? Pa ne izlazim kroz Budvu, nisam više lud u tom smislu, na taj način kao što je kad sam bio mlađi i slobodan. Ako te pozove? Ne, odbijam se. Totalno si se promijenio, dobro. Zašto si se promijenio? Evo moram onda da te pitam. Pa zato što me ispunjavaju neke druge stvari. Dobro, ispunjava te devojka, znam da neću da kažeš, pojavili su se naslovi da se ženiš, da li je to istina, jer si saznao, čuo sam da si saznao nešto što si želeo da čuješ, to je da ti devojka bila verna i da te čekala i da nije napravila nikakvu grešku i ti si to shvatio kao to je ta osoba, je li to istina? Ne, ja sam od uvijek znao da je ona dobra djevojka, ja to nikad nisam ni sumnjao, niti sam ja bilo kad sumnjao da će u bilo kom momentu da dođe do neke drugačije situacije. To nije bilo dileme, niti sa moje strane, niti sa njene. To se uopšte nije dovodilo u pitanje. Da. Znaš, sad znaš, kao da sam ja stavio nekog na test da bi
ono, to se podrazumijeva, znaš kako, ako je nešto pravo... Tako je, slažem se. A kako je, znaš, šta je sa naslovima da se ženiš? E, to sam saznao iz medija. Vjerovo ili ne, moram da ti kažem na brzinu nešto da si pričam, bio sam u jednom trenutku, sam dobio poziv. I kao, izvini, mensure, saznajemo nešto kao, znaš, vezano za to. I ja mislim, zovu me i kao sad doće na kuru da mi nešto uhvate, rekao, što rade ovi mediji, što imam upeće. Nije mi to stvarno poznato, nisam uopšte govorio o tome, nisam nikakve izjave dao povodom toga stvarno. A reci mi, da li bi voleo da se oženiš? A svakako u jednom trenutku, jednog dana, nekada da. A to sa ovom sadašnjim devojkom? A ja imam želje, imam takve želje i imam takve namjere, naravno kao... mislim, znaš kako, ja ne gledam zdravo za gotovo vezu, znaš, i ne gledam i onako, znaš... Dobro, znači, pristupio si malo ozbiljnije, promijenio si se... Ne gledam je bez veze, ne poštujem osobu koja pored mene, volim je i naravno da shodno tome planiram i volio bih. I da li je ona devojka, da li je ta devojka s kojom si sada razlog zašto si u reality bio onako miran? Mnogi komentarišu da ti nisi onaj mensur koga smo gledali ranijih sezona, mensur koji je radio sve i svašta. A dobro, a zašto... Ili si ti možda samo sazren? A zašto mora, ja se to pitam i od uvijek sam se to pitao, zašto moraš samo da si dobar ako si najgore? E, ako nešto loše uradiš, e to je on. Zašto to? Ne razum, to nikad meni neće biti jasno. Ali znaš zašto? Shvatio sam, naravno sam shvatio, mislim. Nisam lud. To ti je zato što želi neko da budeš loš. Prosto jednostavno, znaš. I zašto niko ne vidi u nekom nešto dobro? Konkretno, evo, zašto neko tada nekad nije vidio u meni nešto dobro, nego samo vidio to nešto loše. U svakom vidiš ono što želiš, razumiješ da vidiš. A što se mene tiče, ja stvarno jesam čovjek on, kakav jesam. Ja ne razumijem da ljudi, ja ne razumijem to da ljudi, okej, okay, me... Interesantno je medijima sad da postavi, da tako formulišu to pitanje, vrlo jasno. Okej, okay, ali ne, zaista, ja ne mogu da budem ono što nisam. Ja ne umijem da budem ono što nisam, prosto. A ti to sam bio mi, reci mi, zašto si potpisao ugovor na 6 mjeseci kad imaš fanove koji bi te doveli do pobjede? Kad bi pobjedio u realitiju, zašto sam potpisao ugovor na 6 mjeseci? Pa nekako mi je... Nedostajalo mi je sve to napolje, znaš, nedostajalo mi je realnost, civilizacija, nisam mogao s onim ljudima tamo da boravim više, znaš. Volio bih da je, znaš, ispoštovan sam maksimalno od strane televizije Pink i od strane produkcije. Kad su te neke stvari i ugovori u pitanju, to što je zapisano, to je... Sve ispoštovano, to je okay. Maksimalno to što se toga tiče. Nisam mogao, nisam imao, prosto nisam se vidio tamo, jeste ono zarada i sve to super, ali nekako mi je previše toksično bilo, previše mi je bilo štetno, ili si se previše možda malo zasitio, hteo si malo pauzu, pa sad... Pa stvarno sam, trebalo mi je, nisam se osjećao lijepo. Da. Kako da ti objasnim, prosto se nisam osjećao lijepo. Mislim, ne razumijem da ne mogu da kažem svoje mišljenje, da treba neko da mi psuje porodicu, sve živo, da mi psuje što imam i da mi upliče u reality i što treba i što ne treba. Ja stvarno ne mogu da... Mislim, nije mi to strano i da se posvađam, ni ne daj Bože, bilo što razumiješ, da treba sebe da odbranim, da se razumijem odmah. Ali, brate, ako ne mogu ja da kažem neće svoje mišljenje, da mi neko neće pokolenja cijela i buduću familiju... Ali stvarno si ove sezone bio potpuno drugačije. Znači, niti si nasrtao, niti si se svađao, niti si ulazio u konflikte, niti si... I što ti kažeš... Nisi imao potrebu. Ništa nisi radio. Potpuno si bio... Pa da, pa što ono, sam što kažu, pravo. Tvoj čošak, tvoja sofa, tako tvoj mir tamo učeš. Stvar, moj reality, neko kaže prezimio je. Ako neko to gleda na taj način tako, onda nek bude tako, nikakav problem, što se mene tiče. E, pojavili su se isto naslovi da ti je devojka trudna i da zbog toga ulaziš u brak. Ne bih stvarno da komentarišem moj odnos i moju vezu i to ne komentarišem u medijima, uopšte to ne želim da plasiram i to želim da sačuvam tu taj dio privatnosti. Uglavnom taj deo privatnosti kad ljudi čuvaju, znači nešto se krčka, nešto se sprema. Ne želim stvarno da pričam o tome, ne bih da uplićem moj privatni život u medije, ali ono, baš bih, ono, zamolio dobro, i u buduće ti, da ti znaš da si ti izne... bio deo reality, znam, u kojem je 24 jeste, sata sve snimano je, okay, i tvoj život je svima bio nama na tacni. U redu, mislim, okej, okay, ja razumijem. Možda nisam ispratio da li je izašla u javnost slika tvoje devojke s kojom se zabavljaš i o kome se radi i kako se zove, nisam stvarno ispratio, možda jeste, možda nije. Ja samo sam te pitao, rekao, za razlove. Da, jasno, vrlo jasno, da. Da li je, rekao, uglavnom se u današnje vreme momci žene kad devojka ostane trudna. Shvatam. Rekao, da nije to slučaj i kod tebe, jasno. Možda jeste, možda nije, zato sam te pitao. Dalje? Trudna. Dalje?
A dalje? Dobro. Planiraš da se baviš fitnessom? I to sam isto negde pročitao. Tako je. Radim ozbiljno na tome. To me stvarno ozbiljno interesuje. I to je nešto za što se zalažem trenutno i za što ću se zalagati u nekom narednom periodu. I očekujem u nekoj daljoj bliskoj budućnosti da ću to biti jedna ozbiljna stvar koju ću se baviti između ostalo. Kad kažeš ozbiljna, stvarno hoćeš da se boješ, da budeš personalni trener, da ideš, ili ćeš ići na takmičenja kako su za bodybuilding? Nemam toliko vremena da se bavim tim. Želim samo da, želim da unovčim i upotrijebim svoje sposobnosti u tom smislu. Ono s obzirom da sam u sferi najbolji sporta, dobro. Tako je, između ostalo. Moram da te pitam još i za zadrugu, svašta se damo nešto dešava, ajde da nam otkriješ nešto što mi do sada nismo videli, recimo ne pikanterije nekih ukućana, gde se zavlače, gde tračare, nešto što mi nismo videli, kako se ponašaju unutra. Zanima me, ko se, čuveno pitanje tamo, ko se kupa, ko se ne kupa, ili ima i takvih ljudi? Ja stvarno nisam obraćao baš. Stvarno? Mnogo je takvih sad priča i vređanja na osnovu toga. Ja se stvarno toga tim nisam bavio i nisam vređao ljudi, nisam zagledao ko se kupa, ko se ne kupa, nisam taj lik našao kroz reality. Mogu ti reći samo da su mnogi odnosi lažni. To ću da ti kažem, to je jedino, ne znam da li se to vidi napolje, vjerujem da se vidi, a mnogi odnosi su lažni, većina odnosa fake. Su samo čisto reality radi. Aha. I tu nema, zato gubi, zato je sve izgubilo, zato je gubi težinu, zato nije ni zanimljivo. Ne može se napraviti nešto, nečem što nije. Možemo ga slikati, tako i može na sliku izgledati nešto, u smislu, slikamo sad ovdje, ali to nije tako. Da. Znači, to je surova istina da je sve fejk u smislu parova. To bi ti isto bilo, sad slikamo konja i kažemo ovaj konj leži. Da. Naš, mislim, on jeste konj, ali ne leži. Primjer, lupo. Da li si zadovoljan honorarom? Da. Znači, to ti je dosta pomoglo da nastaviš dalje sa standardnim životom, aktivnostima, posvetiš se sebi. Tako je. Novac ulažeš u sebe, u kuću, kuću na moru. Da, jer novac ulažem u sebe, isključivo u posao. Naravno, što se tiče imovinskog stanja, to je obezbijeđeno svakako. Sve. Obezbijeđeno svakako, mimo privatnih mojih neke imovine koje smo od prije imali, pa ono sad, koje što treba da se izgradi, šta, na čemu se radi. Dobro. To je, to se radi, na tome se radi sa mojim burazerom. I Bože zdravlja, bit će tu dosta toga. O, pa to je lepo da čujem. Znači, ulažeš svakako zdravlja. U sve. Ali nije isključivo onaj, sad nije to isključivo. Ja nisam milion uzeo, da se razumijemo. Ali tu sam neđe u igri. Neka, tako i treba da bude. Kada je recimo Elita 2 ili ti osma sezona zadruge, praviš sad pauzu? Dobro. Ili što se kaže, ako ti zafali novca, tu si opet na 6 mjeseci. Pa ako sam ja jedino sposoban na taj način da zaradim novac u ovoliko mogućnosti, ne, stvarno... Znaš kako to gledam? Ja to gledam na brzu zaradu. Okej. Na brzu zaradu, instant zaradu. Instant, jasno. Jel bi... Teško, treba ti pauza. Trenutno stvarno uopšte ne razmišljam u tom smjeru. Što se realitija tiče, ne razmišljam da bi se vratio, nemam te ciljeve, uopšte idem u neku drugu stranu. Idem u neku drugu stranu i to bi bilo to što se tiče moje neke bliske budućnosti. Aha. Dobro, ništa Mensure, hladno je, znam da si tako sa treninga, da si došao da mi ispoštuješ. Tako je. Hvala tako ti puno, ja ti puno sreće želim. Hvala ti puno, sa devojkom, da ti se ostvari sve što si poželeo, znam da nećeš da pričaš, ali ja moram da ti poželim. I ajde da te gledamo u narednom periodu na televiziji, ali u sklopu kao fitness instruktora nekog... Tako, u sklopu neke sportske verzije Mensura. Nadamo se. Hvala ti puno. Hvala tebi.